Evo i meni je zadovoljstvo što povodom 14. juna, Svetskog dana davalaca krvi, mi na neki način se zahvaljujemo i ističemo u prvi plan ljude koji su svojim humanitarnim delatnostima zaslužili sve pohvale i zahvalnost grada. Hvala najpre davalcima krvi, višestrukim davalcima krvi. Hvala deci jer su oni i budući davalci krvi, ali svojim literalnim i likovnim radovima sigurno daju na značaju ovoj akciji mnogo šire nego što je samo davanje krvi. Hvala Crvenom krstu i čestitam na ovom priznanju, to je zajedničko priznanje svih nas zajedno i zaista je pravo zadovoljstvo da čujemo da je Pirot četvrti put za redom jedan od najhumanijih gradova u Srbiji. Hvala i vašoj službi, jer svi smo u istom sistemu i nikad ne znamo kad će krv bilo kome od nas da zatreba, a pre svega kažem hvala ovim ljudima koji su 25, 50, 75 puta čak dali krv. Oni su sigurno za primer i za uzor svima nama i treba im odati svaku vrstu društvenog priznanja, da tako kažem. Neću da dužim, hoću da možda čujem vas, uvek vas to pitam, da li imate vi nešto da kažete, a vi izgleda samo delom pričate, retko ko od vas je nekad nešto predložio, istakao. Nadam se ćemo čuti i neku od dece koji su dobili nagradu. U svakom slučaju, svakog 14. juna je pravo zadovoljstvo družiti se sa ljudima koji svojom humanošću pokazuju pravi primer u ovim vremenima kada je sve manje humanosti, nažalost. Ali zato je treba negovati i zato te ljude treba isteći u prvi plan i zato ih treba promovisati i o njima treba da pričaju mediji. Ne o nama koji smo s ove strane, nego upravo o ljudima koji su s ove strane i koji će primiti ovo.